Vinko, jesi li to ti? Molim. Halo, jel me čuje? Alo. Je, izvoli. Ovdje konta, Barić, inspektor Barić. Dobro. Čuje, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Oprostite, malo tiše govorim. Znate, ako sam razumio. Molim, samo, niste razumijeli ili me niste čuli? Ne razumijem vas, daj pričajte normalno. Gledajte, ne mogu glasnije, ali onako vas trebam samo kratko. Minuta, evo, to je sve što od vas tražim. Jel može? Može. Ma slušajte, samo na minutu vas treba. Imate toliko vremena. 1 minuta. Jel može? Ha? Ovdje je Barić. Samo vas sekundu trebamo. A kaj si ti sad? Kaj je tebi? Ha? Ajmo. Molim. Kaj je? Samo se nek ti drkaš, majmo. Ko je brljao naše smeće, ko je pao sa kruške jučer. Ajmo. A kaj? Pa kaj me drkaš, jebe? Ajmo. A kaj? Pa kaj me drkaš, jebe? Ajmo. A kaj? Pa kaj me drkaš, jebe? A kaj? Pa kaj me drkaš, jebe? Kaj si ti sad? Kaj je tebi? Kaj si ti sad? Kaj je tebi? Viri, a ne vidi ništa. Ko je to? Ko je to bio djeco? Ko je to? Ko je to bio djeco? Ko je to? Ko je to bio djeco? Ko je to? Može.